Afirmacije kada smo uzvodno. Uvek se osjećam dobro u vlastitoj koži. Sve što dotaknem pretvorim u uspeh. Krećem se od uspeha do uspeha. Pripadam krugu pobednika. Ja sam pobednik. Ja sam magnet za božanski prosperitet. Bogatstva svih vrsta se lepe za mene. Ja sam biće za koje su sva vrata otvorena. Posedujem sve potrebne sastojke u sebi za uspeh. Zlatne prilike su svuda oko mene i ja ih prihvatam i koristim. Dozvoljavam uspehu da teče kroz moje biće i da se manifestuje u mome svetu. Zaslužujem sve ono najbolje što život nudi i prihvatam to. Moj je život svakog dana sve fenomenalniji.